Pokušat ćemo sada da pokažemo kako na mobilnom telefonu, znači izgleda kada koristite Zoom aplikaciju. Znači u vašoj Play prodavnici potražite Zoom Cloud Meetings. Evo kako izgleda ikonica i pun naziv, to se instalira. Naravno, otvaranje. Opet, ako niste tako otvorili na računaru, znači ovo sad sve radite na telefonu, idete dole opciju na Sign In, izaberite ovde opciju Google, verovatno ako ste na mobilnom telefonu već ranije koristili vaš školski nalog, znači možete ovde odabrati vaš isti ili kliknuti koristi drugi nalog pa upisati vaš školski e-mail. Kreiran je tako nalog i sad se vraćate na Zoom aplikaciju. Evo kako izgleda Zoom aplikacija na mobilnom telefonu. Ovo sam naravno ja trenutno logovan sa test nalogom, a vi ćete najverovatnije preko Vibera dobiti poruku od nastavnika kako da se ulogujete na određen konferencijski razgovor. Znači ja ovde konkretno na e-učionici u okviru nekog zadatka imam kao materijal postavljen link i sistem mi traži da li želim da koristim Zoom aplikaciju za pokretanje ovog linka. Evo vidite da je označen leva ikonica i kliknem ovde dole uvek i ovog trenutka počinje priključenje na konferencijski razgovor. Veoma je važno na početku da Zoom aplikaciji dodelite prava pristupa vašim uređajima. Znači, pošto je ovo uređaj koji koristi kameru, koristi mikrofon, morate to uključiti. Prvo, dozvola za snimanje audio zapisa, dozvoli. Pretpostavljam da ovde sad dole u ćošku imate jedno pitanje da li ćete da se priključite sa audio uređajem na ovom trenutnom konferencijskom pozivu, odnosno sastanku, pa ovo što vidite dole Join Audio takođe odaberite i onda izaberite ovo što je trenutno napisano Call via Device Audio. Ovog trenutka i ostali učesnici mogu vas da čuju. Da bi vas i videli, morate stisnuti na ovo, evo sad start video i vidjet ćete za koji trenutak tražit će vam dozvolu da snima fotografije i video zapise. Dozvoli. Sad, u ćošku ovo što je crveno, to će u suštini biti vaša slika. Šta vi ovde sad možete da radite? Naravno možete ponovo da isključite mikrofon, da isključite video, odnosno kameru. Ono što možete da uradite jeste da pogledate koga ima trenutno na konferencijskom razgovoru. Nije važno ovde vama, pošto će nastavnik voditi razgovor i
on će imati neka ovde posebna ovlašćenja da vama recimo neke stvari uključi ili isključi. Gore broj koji vidite kada pritisnete negde bilo gde, 338, je trenutni broj koji je važan kada se neko poziva, a nema onaj link ili mu ne radi taj link. Vidjet ćemo za koji trenutak, samo da vidim još neke opcije koje ovde dole postoje. Da, pošto je moguće, evo sad ćete vidjeti jednu situaciju kada nastavnik isključi vama mikrofon. Ovog trenutka vi kada pričate ništa se neće čuti, možda imate mogućnost da ponovo vi uključite mikrofon, ali nemojte to raditi dok god vama to nastavnik ne dopusti. Ovo što ja još hoću da vam pokažem jeste ova opcija dole skroz što imate ove 3 tačkice, opcija More. Vi sad možete recimo da uputite jedan like na ovaj konferencijski razgovor, da uputite jedan aplauz, ali ono što je ovde vama važno i što može biti važno jeste ova opcija Raise Hand. Ako vam nastavnik isključi mikrofon, a vi želite ipak nešto da pitate, možete podići ruku i nastavnik ovog trenutka dobija signalizaciju da je neko podigao ruku. Kada vas pusti da nešto kažete, vi ćete vidjeti obaveštenje da ste trenutno uključeni i vidite da dole mikrofon više nije prekrižen, odnosno isključen. Ova podignuta ruka će naravno biti tu dok god je vi ne spustite sa ovom opcijom Lower Hand koja se pojavljuje ako je ruka podignuta prethodno. Za trenutak ću napustiti ovaj sastanak, samo pokazati šta da radite kada nemate onaj link ili kada link ne radi. Ova druga opcija Join će upravo to vama ponuditi da se na ovaj sastanak priključite tako što ćete ukucati odgovarajući kod. Kod ste dobili od svog nastavnika i evo sada ako treba ovde da ispišete vaše puno ime i prezime, ako nije sistem dobro prepoznao, Join Meeting i pretpostavljam da će, evo ga, zatražiti i ovu šifru. I sad radite isto kao što je malo pre radio. Da, pita vas ipak na početku da li želite da sa uključenim videom se priključite ili isključenim. Evo može znači ovo sa uključenim. I kao što sam rekao, isto kao i malo pre, samo obratite pažnju ova dole opcija Call via Device Audio da se odabere da bi vaš mikrofon bio aktivan i da biste vi na kraju čuli ono što drugi pričaju. Slajdujete ekran levo ili desno, imat ćete možda neke opcije. Ovde će naravno biti više korisnika prikazano. I kažem, ono što je interesantno jeste kada pričate, aktivira se ekran onog korisnika koji priča. Tako da pretpostavljam da ćete imati malo u početku potrebno vreme za snalaženje, ali pokušajte da slušate nastavnika, te kasnije se priključite razgovorima. Najbolje bi bilo, je tako, da mikrofon možda isključite, niko vas neće čuti, ali ćete vi moći da čujete sagovornike. Izlazimo sa ovog. Hvala.